Mislio pa, si naš da možeš da zajebeš? Pa šta misliš da mi ne znamo sad to? Sad da vidiš šta je reality. Nemojte mokre novine. Zove se mokre novine po guzici. Nemoj. Ti je živan. Živan drži od one pegle kajš majku. Ne bi da si Jesse James što je pokupio one medalje Kitlanu dok su one i onom svojom desnom rukicom držali u zraku. Tačno ne moš ti šta ti je život. O, Bože. Evo što, ja sinoć. I ženu. Sinoć došao, razumiješ ti mene, bio ko Zdravke i kad se vraćao prokuva Milada, ona moja. I ja šta ću, vidim ja tu gradilište neko je blizu, da pitam portira ima li vode. Došao ja tamo, ono moj, oja. Što radiš ti, otkad ti radiš ko portir, kaže, od preksviče. Pa ja rekao, imaš li nekog za noć, kaže, ne, mogu li ja, može. I eto, ostalo, razumiješ, noći ste jesan i spavao. Tačno bi se negdje oko 3 sata, bilo mi dosadno, cijelu noć nisam mogao zaspiti. Znači, Dragane, radiš još jedan posao, jel? Moja, pa bilo kaže dosadno, oko 3 sata. I gledam ja ono gradilište, ono neuređeno, razumije, oni blokovi leže na sve strane, Siporex. Materijal gradnje nikakav, nema betona, nema armature. I uzeo i šta ću preslagivao cijelu noć, razumije, ja to kažem ti, dok nisam završio. Pa ne, stvarno mislim, to da dolazite iz jednog posla noću u posao preko dana, to pod jedan za zdravlje nije dobro, ja bi se zabrao na vaše mjesto. Tačno bi se on udavio koliko se on vode naguto. Kaže mi da nije na plaži s njima bio neki čovek, vozač hitne pomoći iz Budve, kad je vidio, uzmu ga, stave ga u onaj kombi i pravac dom zdravlja Budva. Kaže mi pop Jovica, ja sam teo već opelo da mu čitam. Kaže, on je bio već skomolao, jer on uvek s pop Jovicom letuje. Bože, svašta. Da, njih dvojica uvek zajedno. Da. I kaže, dok su oni stigli, Živan već pobelio, a ovi tamo, znaš kako su oni revnosni, di je knjižica, pa je loverena knjižica, pa di je karton, pa uneti ga u zapisnik. Šta je bilo, šta je bilo? Ma kaže, ne bi ni preživeo, nego se zaleteo Popjovicin mali crkvenjak, onaj s grbom, onaj mali. Onaj. Miroslav. Miroslav, da, on uvek ide s Popjovicom, njih dvojica su ti uvek untendem. I on se zaleteo, skoči na stomak Živanu i Živan, bua, povrati, sve ispovrat, i vodu, i prezervativ, i kotur, onaj od klozet papira, bindu, fate. Pa dajte, jedemo. Da, jedemo, upravu si. I tačno bi se tako završilo da nije Miroslav taj mali sa grbom crkvenskoče. A Živan? Kaže Živan kad je otvorio oči. Kaže doktoru. Priđi! Priđi! Kaže doktor, šta? Šta se dešava? Kaže on. Što ne volim ovu kafanu? Tu sam cipelu izgubio. Mokasinu od boskože. Da. Da. Mada Šilovička sumnja da mu je baš Popijovica u pivo natrunio bensedin, znaš. Pa možda nije, možda je baba. Jeli su, kaže, babine pofezne. Voli ona da se igra, ima onaj prsten, pa onda ovako posipa. Znaš. Ja sam tačno znao da je to tajni sastojak. Tačno sam znao, sumnjao sam. Nisam znao u kojoj meri, ali sam znao da je to tajni sastojak. Halo? Halo? Glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezi. E, baba, šta radiš? Ne, ne, slušaj me. Znaš šta sam dobio? Tačno tako, baba. Tačno tako, recept za kulen petrovački. Da, da. Možeš slobodno Živanu da kažeš da više krmaču ne radi ljutom paprikom. Da. Ajde, piši. Piši da se ne izgubi, jeveti. Piši da ga čuvamo. Da, slušaj, slušaj sada. Pišeš. Specijalna receptura na vživnu. 10 kilogramu zubi, položić do valova priđat ovos, a da bi sa dobre rastopil. A da bi sa dobre rastopil. Tačka. Priješć soli. Peć šačkovu rosti. Jedno žvezno mrkvi. Žvezno. Drobno našečkać
deseć valjec, abi bolo lesklje, ako crć lipicanjero. Ha, nego šta će, bit će kulen kao grom. Nema. Na svakom koraku hoće da ti uzmu lov. To je kao školovanje besplatno, razumiješ? Sve kao može da se školuje. Eno, Milica moja na ekskurziju, razumiješ, 3000 dinara, ekskurzija, 3 mjesta, Zoblatica, Palić, Subotica. Ja kažem, e, neš ići za te pare, kada je ona poslala suzu, ja rekao, ići ćeš, ali Čači će tebe voziti. Neću da je odvajam od djece, ali neću da dajem tolike pare, razumiješ? Vezo je iza vladje, kupio onaj pojas od joje, jebi ga jeftinost, daj joj liječku kapu da mi se ne izgubi na Paliću u onoj gužbi, razumiješ? Pa šta, djevojčica je kika, kika, vidit će se, razumiješ? I krenemo mi, razumiješ, eno iz Obratice na konjiće, ja stanem sa strane, pored vlade, zapalim cigaru i gledam ih. Jedna, dvije, tri, ajmo, ajmo dalje, ajmo na Paliću zov vrt. Gledam ih pored međeda, ja zapalim jednu, dvije cigare. Ajmo ti, Milica, u kola, on nek idu u autobus. I aj lijepo u Suboticu, razumiješ ti, nek vide oni što imaju da vide, ja lijepo sačekam djete moje, kažem ja njima, vi idete slobodno autobusom, Milica, ja idemo na picu, razumiješ? E, tako, tako, a meni još na kraju ostala i ledarka u džepu. Dragane, možete misliti dokle su spremni da idu? Falsifikovali su njegov potpis. Jedan stan u toj Bugarskoj jeste njegov. Svi mi znamo za njega i on je to lepo i iskreno rekao. Ostalo, budalaština. Budalaština. I u Bugarskoj imate stan, jel? On. U Bugarskoj stan imate vi, Boškić. Nije vam dosta 4 stana u Novom Sadu, na top lokacijama sa plafonima, svi preko 2 i nešto metra, gdje ode u kubikažu svo grijanje. To, o, imate vilu, jel imate vilu na Dunavu? Jel imate kuću veliku u centru grada i stanove u Bugarskoj? Ma, pa jebem, sunce ti jebem. Ali to nisu njegovi stanovi, kako ne razumete? On se bavio u jednom periodu svog života, on se bavio konsultingom u prodaji nekretnina, znači savjetovanjem pri kupovini nekretnina. Ne, u pravu, ovo je u pravu. Dakle, to nije istina, Dragane, pa što nije ti istina. Kako 5 stanova? Pa ti ne računaš, u Jankač velika, ono 32 kvadrata, ti to računaš u stan. Pa to je običaj garsonjera, nisu odvojeni od dnevna soba i kuhinja. Kako možeš to da računaš, Dragane, u stan? Znam znači, ja šta je garsonjera. Znam ja šta je... Umri, Dragane! Umri kad znam imaš, Dragane! Uživiš u tastovoj garsonjeri cijeli radni vijek. A šta vi imate, jebote sunce, Boškić? Pa svi vi, Boškići, razni. 20 godina i više vas gledam. I kuće, i stanovi, i firme, i ovo, pa ništa nije na mene. Sve na mater, sve na Čaču, sve na snajke, i kompanije, i ovo, da, i ono. Pa daj, nemojte, molim vas. Znate 1000 ljudi koji imaju, koji su vlasnici offshore kompanija na Devičanskim ostrovima, ovim i onim. Čekaj, jesu ta ostrova po tebi dobila ime ili kako? E, aj, nemojte se pavati. Znači, ti stanovi u Bugarskoj, još jednom ponavljam. Stan u Bugarskoj. 17 komada! Šta? Evo, ono 500 dinara nečeg dole. Dvije 500 dinara. Drži ga! Drži ga! Što ću mu ja sve... Drži ga! Drži ga! E, vidite tu. Vidim. Aj, stavite naočare, molim vas, ovdje je, ovdje. E, vidim. E, sad vidite. E, vidim, pa to šta je to. Vidim, sve vidim. E. I šta, samo ukucaš tu sad ime i on te vodi gdje treba. Tako je, evo ovdje kucate ime, da. Razumete, iskuckate, ovdje go, da. Vidite to zeleno, da. To je idi. Da. I evo, on vama putanju nacrta skroz kako otići tamo. To je ekstra. Pa da, to vam kažem. To je vrh, brate, što kažete vi mladi. Da. To sam čuo. A pazite sad ovo. Da. Vidite ovdje, imate muški, imate ženski glas. Jo, show program, stavi ženski da čujem, ovo je piš živi. Evo ti, tu odaberete, znači da. Kako će ti šta, ajde recite gdje treba da idete. Helovinovo. Šta? Helovinovo. Helovinovo? Da, Helovinovo. Bože, pripučujem, gdje je to u Vojvodini? Nije, to je u Arilju, tamo diko tebe beru maline. Pa naravno da je u Vojvodini, u Banatu, juže, stavi Helovinovo, dobro. Ajde. Dobro, he... Lo... Čekajte. He... Lo... Vi... Ne prepoznaje Helovinovo. Ospira, evo, ni tlak nešto. Naravno da ne prepoznaje kad je to malo govance isto koji ovo preklopno govno ništa ne zna. I ja se na tebe oslanjam da mi ti nađeš put. Ajde, molim te, na debilka debilu. Znam šta je, treba da se update-uju mape, da se obnove mape. I to sad ja kad stavim uključiću da se update-uje, sve će to da nađe. Mislim, sve to okej. To meni je jasno. Vidite kod Šilovičke na salaš. Da. Koji ona ne zna gde je. Pa kako te zna?
Aj kako da zna? Evo ti reci kako... Ona je stara žena, jel razumeš? A razumem. Mozak pretvorio se u kašu, gotovo. Ne znaš šta je doručkovala. Palentu, šta je doručkovala? Palentu, samo viče palentu, šta god je pitaš. Kako da zna? Nije tamo bila, ko zna otkad je potpisan veliki mir, nije tamo bila. Nije smela. Tamo je grof Sekereši, Vlado. Jer grof Sekereši noćom uđe njoj, firange razvuče, zube samo u žilu. Oh, tako pije. Ma šta ja tebi pričam? I sad, svaki 100 godina, oni imaju sastanke neke. To je neki maskembal, oblače se u čudovišta, pa se tamo plaše. Dekadentna aristokratija. Ali, baba to vole, ne mora puno da se šminka, kaže. Ne moram puno da se šminkam. I onda mi idemo tamo. I sad ove godine, sad će svi da igraju, puštaju im, Živan im pušta muziku, kao da su zombi, pa onda ima Živan svira gajde, pa jedan kao bosanac, oni se od njega plaše, pa medved ima prepariran, guraju ga na točkiće, isto se plaše od njega, onom ako rukama radi. Ti se bolje brini za Magdu, debilko je da ne otesani. Bolje se brini. Šta si napravio, treba da se brineš. Šta je napravio? Šta mi pričate? Preša. Preša, ako smem tako da kažem. Ajoj, Boškić. Ajoj, lijepi vijesti. Pa neka si Boškić napravio. Šta? E, tačno mi oči moje se otvorile. Ajoj, vraže, jedan vidi ga šta radi. Neka si. Samo nemoj se od se praviti ko neki. Nego da priznaš, čast je čast, je svakad čast. I ne brini se, mi ćemo ovdje pomoći koliko se može. Pa mi ćemo zajednički poklon kupiti, jel tako? Šta pričate vi? Čemu pričate? Upravujem. Nema ti šta da žuriš, prvo treba da sačekaš da fino ginekolog potvrdi. Ma kakav je ginekolog ako je pravi muškarac? Zna šta treba, šta je napravio. Ako zna šta radi, onda je muško, razumiješ? Ako ti noge, da kažem, skroz... Molim te, Dragane, ajde, molim te. Postoji, Dragane, nauka. Valjda postoji neka nauka. Ha. Ginekologija bavi se ženom koju bi trebalo omogućiti da bude zdrava, da bi mogla da odrasta, stvara i rađa. Kad ginekolog potvrdi, onda se radujemo. Do tada, Dragane, molim te. Šta je, molim vas, da mi neko bilo šta objasni, ovdje ja ništa ne razumijem, ko nemam se. Šta se ima tu razumjet, brate, bili? Pa nije to ništa novo. Jebogat, žene su rađale juče, danas, sutra rađat će. Pa koliko ima izreka, sam sva je naprijed, kažu, bit će sir, na primjer. Jedno je, kaže, buca, noseća je. Pa sve o tome davno rečeno. Pa još je na papirusu. Iz 1800. godine prije nove ere, preko Hipokratovog, da kažem, korpusa iz 4. vijeka prije nove ere, pa da ne kažem, ranije Zefsa, do James Marije Simsa, sve o tome rečeno, žena uvijek je rađala i rađat će, pa nema tu šta će biti sa ženom dok je noseća. Koje žene? Šta pričate vi? Ajde, molim vas. Čuo sam te, ajde šta? Sad. Čuo sam te kad si pričao s Magdicom. Nemoj sad da lažeš. Kasnio i test i to. Nemoj da poričeš sad, Boškić. Kasnio je instruktor vožnje, razumete vi, instruktor vožnje što se vozi kolima, test. Ja govorim da ide prvo onda da uzme testove, ne kući testove pre. Shvata, test za vožnju, za vozačku dozvolu, test. Za vozačku dozvolu, da. Nisam znao, pa što ne kažeš tako? Pa što? Bože, mili, stvarno ste babe. Alo, Živane, jel me čuješ ti? Nemoj slučajno da si platio. Ništa ti neću refundirati, ili me čuješ? Dobar dan. Nemoj slučajno da plaćaš. Ma zaboli me! Koristi druge alternativne pravce. Dolmom idi polako, vozi i stičeš do Kovilja. Ha, razrvano od kiše. Pa šta ako je razrvano od kiše? Pa ovo je Vojvodina, nije ovo Majdanpek sa rečicom pek. Snađi se, improvizuj. Prebaci se preko... Ne zanima me, maskiraj se. Ne dam im 60 dinara. Čitaj mi susada, ne dam. NDMA! Jel me čuješ? I ne zovim više. Mamicu, pokvarenu bezobrazno. Šta je, nema više fraj autoputom, a? Pa si joj ti taj bezobrazno? 60 dinara. Mamicu im bezobrazno. 60 dinara do Kovilja. Pa kako to moguće? Pa ja tamo poslujem, čoveče. Ja na mesečnom nivou barem 10 puta Živan razvozi Piliće u Kovilj. Šta treba da platim svaki put 60 dinara? Sjeđim baš koliko je to. Otvorena Vitičesta zagrada 60 puta 10. Znak jednakosti, zatvorena Vitičesta zagrada. Znak jednakosti, ne, C. Otvorena Vitičesta zagrada. 10 puta 60, znak jednakosti. Da. Pa ne može ovako da se radi! Pa ne može ovo da se radi, ovo nije normalno! Ali vi računate u jednom pravcu. Znači, on mora i da se vrati. To je još 60 dinara. Shvatate to, stavite odmah pored Vitičeste zagrade puta 2. Ne stavljam puta 2.
Kako? Pa, a u povratku ne plaća. Šta je s tobom? Pa nisam lud. U povratku ne plaća. Savije se i prođe ispod. Šta? Motor prodao Japenac, nema više Japenca. Ni BX-a, ni Japenca, ni ništa. Uzeo je Tori, to je onaj mali motorovolitski. Znam, znam. Niži je od rampe i samo proleti, ali kad ide tamo, kad je natovaren pilićima, ondak ne može. Ondak ne može, moram da im plaćam svaki put 60 dinara, a idem tamo sigurno 10 puta mesečno. Na mesečnoj bazi radim svima 10 puta, to znači... Otvorena vitičasta zagrada, 60 dinara puta 10 puta mesečno. Zatvorena vitičasta zagrada, znak jednakosti. A ne, ovo ne vredi, ovo ne može ovako. Ne može da se posluje više. Šta je ovo, skirol? Šta će ti skirol? Skate! To je moj stari skate. E, šta sam radio ovde ispred SNP, kad se setim. Ma ništa, uzu ga našeg u podrumu. Rekao, ajde, odnesemo ovom Ediju, Magdinom, mlađim bratu, pa neko on vozi, šta ćeš? Tebi da se voziš unutri dok mali vozi napolju. Otvorena vid, česta zagrada, 60... Molim? Jeste li neki šveđeri dalazi, šta je? Šta, švedski sto? Švedski sto, debilko! Gore tamo, razumeš? Povodom odlaska u penziju Balša Lakića, našeg financijskog direktora. Pozvani ste i vi, jel da? Kako ne bi bio pozvan? Pa kako ne bi bio pozvan? Jer pozvani su Boškić svi! Bivši finansijski direktori od osnivanja firme. A i taj čovek, Lekić, Lokić, kako se zove, sedi u mojoj stolici 20 godina. Ovako se razguzičio i samo ovo kvati. Jer finansijski prvi direktor firme bio sam ja. Posle mene Marjanović. A posle toga opet ja. Pa leva skretanja kad su bila, pomerimo se Marjanović i ja, on je bio 6 meseci, ja 6 meseci. Ali malo preteruju, evo sad baš gledam. Kao, evo, kad smo bili na prošlom kolegijumu gore kod direktora, štedi ovo, štedi ono, ne može ovo, ne može ono. E, a sada, kao mravi, njih 15-orica nose cateringu do jutru, kaže mi Milošnim vratima. Kakav catering? Kaj nas briga za catering? Šta je? Hajde, pa reću mi je to jest. Pa tamo ima švedski 122,4 metra, šta je tam? Šta merili ste? Ako Lakić donese, da ti kažem, ako donese samo pršt svog kraja, što Zeto inače je donosio ovamo, što je radio u Progresu i Stoteksu, e, onda će nama biti ovako, pa znaš ti kakaj... Šta merili ste 122,4? Pa kakva 22? Šta pričaš? Šta 22? 30,7. Ja sam mislim... Ja znam, ja sam taj 100 lično naručio iz Lesnine, potpisao revers u Beogradu Čvarkovđ. Nema dva takva stola u Novom Sadu. U Novom Sadu nema dva takva stola. Korakovina čista. 30 metara vam treba sto. Trebao je, jer se tad, sine, radilo u staroj Jugoslaviji. Kako se radilo, mali mi je bio. Mali mi je bio koliko se veliki bio radilo se, što kaže Živan. I veliko mi je maličko. I velikačko mi je maličko, znači za pivo. A ja prenešeno govorim za sto. Kad se radi. Tako je. A nema takvi stola. Pa ja švedski sto. Nisam vidio, ima 15 godina. Koliko? 15 sigurno. Ja nisam vidio, jebo ga, 30 godina ako nema od Poreča. Ja poslije Poreča ga nisam vidio. Pa da, ima Poreč. I koliki je to sto bio, čovječ? Ima 30 godina. A gdje si ti do sada? Spavo. Spavo, jel? No, spavo si se, jel? Milina, spavati, ptice pjevaju, jel? Ovo, toplo, napolju, jel? Dobro, ne spavo si, šta je s vama? Šta je problem? Šta je sa mnom? Pa šta je? 10% splate, pa ti lepo druže, leziran je. E tako. Pa kak je 10% splate? Šta pričate vi? Šta ste vi sad? Jeste vi pušili još onih cigara? Šta glumite sad vi? Ajde, molim vas, šta glumite? Glumim ulogu života, druže moj. Razjaren je Big De Niro, to sam ja. Ugojio se juče 30 kila, danas smršao 0 kila. Da, da, za tu sam ulogu ja i rođen, rukovodstvenu ulogu. E, tako, samo da znaš. Vi meni lepo vratite sve one cigare što su nam preostale juče, jer nije to za vas. Nije to, to jeste nekad ovako možda i zdravo i okej, nije to za vas u tim godinama. Ja znam da vam je život nikakav, da je teško, da se nema para, da je sve to gadno. Ali nemojte, uzmite ponekad vi onu vašu rakijicu, popijte pa... Strana 22, pasus 4, čitaj. 22, pasus 4. U slučaju izostanka glavnog arhivatora... Brže, brže, čitaj, brže tekst. ...usled bolesti ili bilo kog drugog, zamjenik glavnog arhivatora je u dužnosti da preuzme VD ulogu glavnog arhivatora sa svim ovlaštenjima. Dobro, ajde sad. Imate moć i sad odmah iskoristite na meni. Odmah na mene, a? Ništa ja ne koristim na tebi, dečko moj. Ništa. Ja samo uspostavljam sistem. Ja ne znam kako se radilo u ovom odjeljenju dok je bio prethodnik, moj prethodnik, gospodin Đorđe Čvarkov, ali znam da će se uspostaviti novi sistem, da ćemo biti najsjajnije
odjeljenja u firmi, da će biti uzor svima u preduzeću. Tako je bilo i u Bileći, vod desetara Dragana i ove torbice. Pa pitaj zastavnika Smaju, druže moj, kad god mi je zavuko prst, nikad prašine nije bilo. E tako, e tako. Možda ipak da vi uzmete jednu tu cigaru od Milana, malo samo da se iskulirate, malo da sa... Da iskulirate? Pa da... jebote se! Pa vaša generacija bi samo da kulira, jel? Vas sve smara, jel? To je vama. Pa šta vam nije dosta to kuliranja? Pa sve na gotovo ste... Pa jesi ti vuko krampine po radnim akcijama? Jesi vuko puško mitraljeze po vuko jebina? Nisi! Rođen si pored radijatora. Bolite čošak do 30. koćaće i matere. E, ne može! Pa nije on kriv, jeboga, ti, pa šta dobro savljam mu je, rekao mora da slikaš cijelu firmu, šta da radi on, ajde. Kaže, ne znam ili nije mi u opisu radnog mesta po ugovoru radu. A to vi možete kazati, kako ja sad da kažem, ne znam, da rukujem digitalnim fotoaparatom u 21. veku? Boškić, s tobom ne razgovaram. Šta se odmah ljutite, aj, šta se odmah ljutite, možeš misliti fotografica za onu kucelicu na vratima, glupost misli, nije to. Došao ko šicer s onim aparatom ko da me vodi na streljanje. Stani tu, ja stao, ukipio se, bav, raspizdio me u lice, dobro izgledam na čoveka, dobro nisam ispok onaj AT von Home u materinu moju. Čekaj da se namestim, da začešljam kosu, imam pero, da stavim pero u šešir, sačekaj. Dobro, ne mogu ja čekam, treba cijelu firmu da fotografišem. Trebalo bi mi godinu dana. Ja, nemoj, pa šta bi ti falilo? I ovako ništa ne radiš. Šta bi ti falilo jednu godinicu da šetaš po firmi s aparatom? O, brate, mili Đoko, daj, ali kad nisi vidio pa ne znaš. Arpada da ti pokažem. Đoko, ajde da vidiš, evo samo Arpada. Ja sam crkovac Mija. Ostavi ti. Ajde, pogledaš, brate, mili. Dođe da pogledaš. Znači, ludilo. Aj dalje. A mi da boži čića. Jo, majko mi. Da vrtim. Aj dalje. Jo, dubi parima. A mi da je parip, parip. Evo mrškića. Stale mu samo oči i nos. Morao četiri format za njegovu glavu. Vrat. Moraš Boškića četiri format za njegovu glavu. Aj dalje. Aj, Dragana. Kužnjak! Jebem te živote! Ko da mu rodno mešta nije Gornje Ratkovo? Nije Gornje Ratkovo. Nego Gornje Volta! Aj dalje. Kao da je kondukter u toj košni jakni s Gornje Volta. Aj dalje. Gle ovog četvorokog, karirani, oka tvoje dva čoreva, ne vide daleko. Komisijski da se uništi i spali. Ovo mora komisijski da se uništi i spali. Ova slika ne može da iziđe. Razdužio sam fotoaparat, gotovo. Jebote, sunce, ja sam za vas Alen Delon. Alen Delon. Ne. Ja vam kažem, mora, ova slika se mora uništiti. Ne more, Bož. Gotovo, otišlo. Jel gotovo? Zaboravite slobodne dane. Zaboravite 8 sati noću što sam pisao u rad. Nećete više dobiti ništa od mene. Uuu, ali sam se usrao u moje gaće. Baš si mi zapravo, ne više slobodan dan, ne znam. Ajde, molim te, šta je, šta gledaš? Ljepota prelazna možda, a? Vide, ko Pepeljko kad gleda u ono ogledalo. Da je ljepota prelazna, bilo bi 3 Alen Delona, a ima jedan Alen Delon u kancelariji. To ti ja kažem, slušaj, nemoj ti popuštati njemu. Znaš, samo da ti kažem, tu da te ucijenjuje za sitnice, nemoj, molim te, nemoj biti budala. Neće nikada znati kakve su frađe bile u Novom Sadu, neće znati da su 3 najveća frađe, 3 najveća frajera ikad bili u Novom Sadu, od toga 2 iz ove firme. Neće se. Mogu da pretpostavim koje 2, da nije Torbica i ove Dragan i Čvarkov Đorđe, ta 2 koja je iznjedirila naše firme. E ne, konju balavi, ne. I u tome je sva razlika naših generacija. Sad si rekao sam. U tome je sva razlika naših generacija. Jer smo nas dvojica, vi bi u tvojoj generaciji bili frajeri broj 1, numero 1, što kaže Borsalino. Tako je. Pa koji mi smo bili možda u ono vrijeme, ako smo bili prva B liga,
Dubočica, Pelste, recimo... Ti u belim čarapama ti nismo mogli misli. Pa dobro, jebi ga. Šta sam ja znao, ali imao sam curu. Ja sam imao curu. Nismo mi bili glavni, ne, ali su dvojica bili iz ove firme i treći nije, što kaže Đoku. Jednog znaš, uvaženi kolega Ličina iz komšijske kancelarije. Ličina? On i sad izgleda ko Bog. Ko Mikele Plaćido. Pa baš sad tako. Izgleda ko Mikele Plaćido. Miša će te uhapsiti, šta će? Jesi tako. Razumeš, se jedna kosa, a izgleda ko mlad. Da, da. Drugi je Marijanović, koji nije bio lijep čovjek, ne. Realno. Izrazito ružan. Tako, izrazito. Ali je imao tu seksualnu strast. Seksualnu aluziju, kao Masimo Savić. Ruši ispred njega sve sjaj u tami. On priča, a glas promukao. Cure, često cure, kako ste došli kod mene čeva pravi. I najjačiji na kraju, vjerovatno i najveći frajer što je bio u to vrijeme. Jeb ga, nije iz naše firme, ali mi smo mu svi skidali kape, razumiješ ti mene, Boro iz pobjede. Jasno. Boro iz pobjede, jeb, da li je zbog malje? Da li je zbog te snage i njegove sirovine, razumiješ ti mene? On kad je u gradu, može se slikati, pa ja nisam. Mi već bili došli u Novi Sad, ja sam smilji, pa nisam luda šetam. Kad on čujem da je kod Carigrada, ja odmah za ruku i razumiješ ti mene, na klisu ili na tele. Ješ na drugu stranu grada. Beži, dok te noge nose. Da, da, jer on ako digne obrvu, namigne ili... Podviste njoj, ona je gotova, ona ide jedan kroz jedan, bez obzira na kombinezon. Bez obzira na opiljke, na mas, na rukama, bez obzira. Jer je on gledač bio, radio na honovanju u pobedi. Tad je pobeda radila cevi, radio na honovanju. Ovako Teja Malinački sa mnom išla kroz ulicu, onako. Ne gledaj. Ode gotovo, kakva Teja Malinački, nikad mi se više nije javila. Boro iz pobede, sine moj. Šta je vam bio Brad Pitt? Ma kakav Brad Pitt, čovjek? Prvo lep. Maljav. To je bio maljav. Ide kao džbun. Ovako je da ne može da zakopče košulju. To je na njemu klompe, 45-ica. Samo udara kroz ulice. Čuješ, ide on... Grčka ljepota, klasična ona grčka ljepota. To je mali nosi onaj svileni dovde. Onaj mali, kratki svileni kućni mantil izvezen veliki tigar na leđima ovako radi. I Boro ide ulicu. On kad je u Dubrovniku, Radničke sportske igre, pobjeda pobjedela 6-0, Dubrovnički Gošk. On kad je u Dubrovniku vidio jednu pevačicu iz Zagreba koja je bila nešto. Da ti kažem, nešto u ondašnjem... Mlada, jebno, ona ona njoj je mozak zavrtelo gotovo. Samo daj Boru iz pobede. Samo daj Boru. Razvila ga čovječe po onom, kako se zove, Stradun, njihovo... Telo da se baci kao Safpo. Mihovil, ona Mihovil, je Boškić. Pevala samo Bora iz pobede. Išla na Euroviziju s pesmom Boru. Čitav svet upozno da, Boru iz pobede. Ja, skoro je pobjerila, jebi ga. Da, da. Šta mi pričali? Ona je bilo Italijan da nije pjeva, ona bi pobjerila. Zašto je njemu Evropska unija davala par. Ma, ajde, nek se nose. Ne mogu da verujem. Šta pričate vi? Šta je lažno? Šta pričate? Ajde, molim vas. Evo ti, Dragane. 1, 2, 3. Ti si Boro iz pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne. Plava zvijezda nebusja, honuj Boro, honuj, ona tajnu zna. Bo, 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 tako ide pesma. Nađi na tom intermeku pa da vidiš. Pusti ga, Đoko, pa što mi da on ništa ne vjeruje? Što god ti pričaš, on ne vjeruje. Jebi ga, to je moj kod kuće, isto je Milo. Pitaj mamičku, ona ga je upoznala. Baš ga je dobro upoznala. Šta pričate vi? Ajde ti malo, digni obrvu ovo da vidim. Šta radite? Ajde, pustite me na miru. Šta me gledate? Ma nema še. Šta? Mada to je ta glava. To je bravarska glava. To je ta glava. Meni kaže Milan jutros, Čača, evo svuda vas ima, kaže, novi hit reality program firma, razumeš? Svaka čast, Bobe, pa hvala ti, brate. Ali i svaka čast tvom prijatelju iz Beograda. Jest, nema, svaka mu čast. Svaka mu čast. Mislim, ti sam znaš koliko je meni teško to da priznam. Ali ipak, Beograd je Beograd. Znaš kako kažem? Kaže, uvijek ste nešto dešava koji nikad ne spava grad. Dobro, da. Tamo se sve zbiva. I sad, kada sam poznat, jer želim biti u tome. Jer želim biti deo toga. Šta pričate? Prodajem. Sve što sam imao na pećim salašima, pola kuće i okućnicu i onu malu što je uvatila vlaga, i prelazim tamo u Novi Beograd, doduše s naše strane, prelazim, kupujem tamo stan, nek bude na vrhu zgrade, zabole me. Šta radite? Mrš, baba! A ja? Pa bit ću samo lude žurke, samo luda zezanja, što ti kažeš. Aj, živio sa šlagom. Šta pričate? Me zezate, ba? Ja jutro, razumeš, gledam kroz prozor papagaja ispred zgrade, koliko ti Bog hoće. Papagaja?
sve škljocaju s onim, razumeš, vratim se ja kod Smilji u krevet, nakon se ušuškam, približim se i velim ja njoj. A, mačko, veš za koga si se udala? Gdje ti je sad čača da nas vidi? Mislim, razumijem šta hoću da kažem. I ja nju onako osmutrim dobro i mislim se u sebi, kad mogu sve ove iz Beograda, mogao bi ja i Smilji mojoj graci ili ko. Pa daj ti se jebavati, dajte. Nema zezanja više. Sad sam bio kod advokata da uzmem kaparu. Šta? Uzet ću to, s babom sam raskrstio, posveđao sam se tu polovinu. Pa moraš preseći. Preseko sam. Čvarkov Đorđe je za mene mrtav. Žorž von Čvarkov se ponovo rodio. Kralj reality programa u Srbiji. Ali ne, već i od Gage Torbice. Ja sam se dao ime Gago. Gago Torbica, jel dobro zvuči bolje? Draga je neka seljana meni, razumiješ? Nije mi to tako jako kao Gago. A da vidi je Stašu onog iz Makšira i Okice u strahu. Pa kako čovjek od straha do sreće za 5 minuta dođe kad sam mu rekao daj 2 keš kredita, ono, samo 22% kamata. Pa neće jedan Gago Torbica ići u Ladi, nego će uzeti Golfa, da, pa da ide ko kralj. Pa daj, niste valjda, mislim, nemojte se zezati, niste valjda to uradili, a? Jasmo, i hvala ti na tome. Naš sivi život, koji je bio kao život spajalice, je završen. Tako je. Hvala ti na svemu, Boškić. Nećemo pa dajte, niste valjda, pa daj, nemojte, niste valjda to uradili. Šta jeste? I opet bi, bit će svega. Bit će love, bit će sponzora. Pa javio mi se već joja promet. Joj, na drva kupuju se prva, da vidiš ti. Ma dajte, ljudi, ja sam se zebavao. Ma daj, šta vam je, zezu sam vas, da vas snimi malo sa ličinom nešto po 20 evra. Bila opklajući ti ispasti majmuni. Nemojte to raditi. Vi idite i odmah tu kaparu da vratite. Vi zovite Sašu i obustavljajte kredite. Pre ljudi, nemojte, zezo sam se samo. Saš, da vidiš šta je zezanje. Znamo sve, debilko. Mislio si naš da možeš da se jebeš? Pa šta misliš da mi ne znamo to? Saš, da vidiš šta je reality. Nemojte mokre novine. Zove se mokre novine po guzici. Nemoj. Ti je živan. Živan drži od one pegle kajš majku. Koga ste puta vi mene zebavali? Puta zebavali? Baš ste se... Baš me! Sad, ajga sad! Nemojte mi više, molim vas! Sad, nego! Ja sad sam vidim!